Radio Indeks vam predstavlja skrivenu slušalicu. U Domu kulture možete da kupite razne knjige, filmove, DVD-ove. Međutim, kada poželite da kupite nešto drugo u Domu kulture... Da? Dobar dan, Dom kulture? Jeste. Uroš Bogdanović kraj telefona, ja bih hteo da kupim malo kulture od vas. Pa ne znam ko vam je rekao da mi prodajemo. Pa ja sam dobio broj telefona, Dom kulture, prodaja... A gde ste dobili taj broj? U onim, kako se zovu, žute strane. A, pa ne valjaju te žute strane, ne znam šta da vam kažem. Znači vi ne prodajete kulturu? Pa ne znam, mislim, ja nisam kao PR nikad oglašavala nikakvu prodaju, osim nekih knjiga koje su vrlo kulturne, DVD-eva, to imate da kupite, možete... A za druga hoću da kupim, da. Može, imamo mi neke kulturne knjige i DVD-eve, ali u globalu ne prodajemo kulturu, a žute strane su to pogrešno objavile. To dovoljno kulturno, hoće on nešto naučiti? Pa da, to tvrdim. Dobro, odlično, ništa, ja ću se vama javiti, pa da dođem da vidim šta imate to od kulture, pa da kupim. Možete bez mene, ne treba vam PR za kupovinu, znači samo uđete u Dom kulture, nadam se da ste vi toliko kulturni, znate gde je on, i onda odete na portirnicu. Dobro, ja jesam kulturan, jesu kulturni oni na portirnici? Da, sigurno. Odlično, hvala vam puno. Prijatno. Doviđenja. Indeksova skrivena slušalica. Ne propustite da čujete koga ćemo i sutra iznenaditi. Samo na Radio Indeks. Više zabave uz najbolji muzički miks.